Дай, Мікей, того є моє. Вау, клон! Здраво, добре вести, мам поклон за свах от вас. Супер, хвала, Пуно! Шта є внутрі? Имам вас. Мислим да ће вам се свидети. Припремио сам нови челендж за вас. Мало стрпленја, ускоро ћемо почети. Па, ко ће бити први? Мери, то си ти. Честитам, сада ћу све припремити. Не волим да чекам, одмах ћу притиснути дугме. Шта сам добила? Ne razumem, zašto je Kate pritisla dugme? U redu, to je njen izbor. Ništa se ne dešava. Eto ga! To je kola! Sviđa mi se. Želim još. To je bio pravi izbor. Sreće je na mojoj strani. Ali zašto je kola tako malo? Hoću još! Kate, iznenađuješ me. Baš si bezobrazna. Moram nešto da smislim. Dajte mi još! Oh, super! Uspelo je! Morao sam da uzmem veću flašu. Stop. Ne želim više, hvala! Hej, prestani! Ovdje je već previše kole! Žao mi je, ali moram sve da sipam. Udavit ću se. Izvadite me odavde. Ups, preterao sam. Sad je kao riba u akvarijumu. Drži se, Kate, znam šta da radim. Napravit ću eksploziju i bit ćeš slobodna. Otkud toliko pene? Šta se dešava? Eto, pokvasio sam nos. Kako si, Kate? Ne znam ni ja. Treba mi još vazduha i još. Drago mi je što si živa. Ostavit ću te na trenutak. Moram da idem kod Mary. Već sam ovde. Odlično. Vreme je da izaberem dugme. Biram žuto. Šta je tamo? Aha, dobro. Treba će mi pištolj za mehuriće sapuna. Spremi se, Mary. Počinjimo. Kako lepo! Wow, kao da sam u bajci. Drago mi što ti se sviđa. To još nije sve. Nastavi, Zak. Ovo je baš zabavno. Mogu da napravim pena party. Mislim da je nekako dosadna. Eto, nema više pene. Ako ti se toliko sviđa, mogu da sipam sve odjednom. Ovo je tvoje, Mary. Zašto sipaš toliko vode? Šta se dešava? Gde su moji mehurići? Ne vidim ništa. Pene mi je ušlo u oči. Izvini, morao sam to da uradim. Inače, ne bi završili do sutra. Ovdje je tako klizavo. A bolje da se ne pomeram. Upravo si, bolje odmori. Jedva čekam da nastavim challenge. Spremna sam da pritisnem dugme. Biram plavo. Odlično, igra se nastavlja. Dolazim, Kate. Ne brini, ponovo si malo sreće. Spremio sam puno manšmelova za tebe. Rado bih ga pojeo, ali neću. Ovo je sve tvoje. To, i malo sam sreće. Super. Sviđa mi se ovaj challenge. Mnogo je ukusno. Kako si tamo? Au, izgleda da si mnogo gladna. Spremna sam da jedem mančmelu do kraja života. Dobro je što ga imam tako puno. Hvala za... Nema na čemu. Uz put sa nabijenim obrazima mnogo ličiš na hrčka. Moram da idem. Čekam, Mary. Već sam izabrala dugme. Sad ću da ga pritisnem. Zeleno dugme, odlično. Dobila si ljuti načas. Sumnjam da će ti se dopasti. Mnogo su ljuti. Ne zavidim ti, Mary. Igraš se sa vatrom. Otvori usta široko. To su načas, cool. Znači, ponovo sam imala sreće. Zak, sipaj više, slobodno. Kako zabavno hrske ustima.
Želim još. Zašto ništa ne osjeća? Šta? Šta se dešava? Zašto je ovdje tako vruće? Joj, gorim! Nisam trebao stajati tako blizu. Vatra, odlično! Mogu da ispržem marshmallow? Kako je lepo ispalo! Hvala, Mary! Bolje mi je. Moram da odmorim. Marshmallow je postao tako mekan i nežan. Oduševljena sam. Nije mi dobro. Zašto ja patim u ovom challenge-u? Šta to radiš, Kate? Konačno sam se sredio. Možemo nastaviti. Kate, jesi li izabrala dugme? Daj mi još minut. Nikako ne mogu da odlučim. Gotovo. Pritisnula sam. Ne brini, mala si sreće. Ups, izvinite, nisam mogao da odolim. Obožavam Nutellu. Gotovo, neću više, to je sve za Kate. Izvoli. Šta je to tako lepljivo? Ne razumem. Aha, to je čokolada. Ne zaustavljaj se za... Izmislila sam nešto. Napravit ću slatki sandvič. Dobro je što imam dostave kod sebe. Tako su mekane. Super. Polit ću hleb sa čokoladom. Kakav veliki sandvič. Vreme je da ga probam. Ovo je najbolje što sam ikad jela. Mnogo mi se sviđa. Šta je s tobom, Kate? Thank you! Potpuno sam srećna. Hvala, Zak. Drago mi, ali dalje ne razumem zašto tako izgledaš. Odvratno. Hej, prestani da pričaš sa Kate, red je na mene. Vidim da si već odlučila koje dugme da pritisneš. U redu, sad ćemo da spremimo krofne. Prvo ide brašno. Stani, ne volim brašno. Kije mi se zbog njega. Sada mi trebaju jaja. Hvate, Mary. Jaja? What? Da li se šališ? Još i mleko, odlično. Ali tako piše u receptu, ne smemo ništa da propustimo. Da vidimo šta još treba. Aha, vreme je da promešamo. Gde mi je žica za mučenje? What? Oh my God. Šta se do đavola dešava? Neka žica mi je u kosi. Za malo da ne zaboravim, treba nam glazura. To je posljednji sastojak. Sipam. Kako mokro, fuj. Ne sviđa mi se ovo. Uradili smo sve što je potrebno. Ne mogu to više da trpim. Mary, gdje ćeš? Zaboravili smo da stavimo šarene mrvice za ukras. Bože, kako lepo. Izgledaš divno. Hvala, ali i dalje sam besna. Zašto? Baš lepo je ispalo. Dobro je da je barem ukusno. Smorio sam se od čekanja. Kate je pritisnula dugme. Odlično, dolazim. Ovaj put će mi pomoći brojalica. Aha, rekla mi je da pritisnem ovo dugme. Konačno ćemo se zabaviti. Kako sam srećan. Ove divne buba švabe će se sada spustiti kod Kate. Nadam se da neće brzo shvatiti da nisu prave. Samo trenutak. Nešto sam zaboravio. Moram da stavim jednu pravu buba švabu da bi mi poverovala. Dođi, dušo. E, sada je sve gotovo. Možemo da počnemo. Pa šta je tamo? Koliko još da čekam? Fuj, liči na zemlju. Kako gadno. Ne sviđa mi se to. Da, to je zemlja? Ne mogu da verujem. U njoj su buba švabe. Puno njih. Izvadite me odavde. Mojim sin sekata. Ne smeš da izlaziš, to je protiv pravila. Vrati se odmah. Tako je, budi dobra. Ali ne želim da budem ovdje.
Да ли ми се учинило или ове буба швабе су стварно лажне? Тако је, узалуд сам се бојала. Могу да се опустим? Мислео си да ме уплашиш, Зак? Е, па ниси успео. Шта је ово? Буба шваба ми у коси и помера се. Жива је. Одлази од мене. Ето ти, мали джаво. Упс, врти ми се у глави. Здраво, друже. Драго ми да си добро. Dođi ovamo. Mnogo si mi pomogao. Hvala. Moram da napravim dobar izbor. Nemam pravo na grešku. Šta sam dobila? Vreme je da se ohladiš. Već sam doneo sneg. Sad čekaj još malo, Mary. Tako je hladno, morao sam da se toplo obučem. Ovo je sve za tebe. Ne razumem, šta je to? Jao, kako hladno. Jel to sneg? Izgleda lepo, ali već sam se smrzla. Imam ideju. Moram da se umotam u čebe. Tako je mnogo bolje. Jel, to nije dovoljno. Moram da stavim još i toplu kapu. Dobro je što sam je ponela. Odlično, sada mi je još toplije. Sad mogu da se igram. Obožavam sneg. To je tako zabavno. Još snega, super! Ne zaustavljaj se za... Pošto tako voliš sneg, hajde da se gađamo sa njim. To je dobra ideja. Hajde, pazi se. Jo, pa ti si profesionalac. Mary, dosta. Prestani. Tek sam počela. Nije te lako pogoditi, ali tako je još zanimljivije. Sad ću te pogoditi. Ha, promašala si. Dobro jutro, šta se dešava? Odakle ovde sne? Bravo, Mary, svaka čast. Naš život je pun iznenađenja, ponekad ne baš prijatnih, ali šta god da se desi, uvek ostanite sa osmehom na licu. Želimo vam samo prijatne iznenađenja, vidimo se uskoro.